jedan. Dobar dan, ovo je emisija 1 na 1, a moje ime je Dejan Suvojđić. Dan je za nama obeležio je sukob na političkoj sceni u Inđiji, koji se po tvrdnjama aktera preneo i na ulice kao i u kuće žitelja. Današnja najavljena, ali neuspela smena vlasti koju ovde drži Demokratska stranka sa svojim koalicionim partnerima, povod je za nove međusobne optužbe. Ucene, pritisci, ponude, otmice i preotmice, šamaranja samo su deo asortimana navedenog kao alati za smenu ili očuvanje vlasti. Da li je ovo kraj previranjima koja su izgleda prešla ne samo okvire političke pristojnosti nego i zakona ili tek pauza do novog prebrojavanja odbornika? Na ovo i na druga pitanja odgovorit će nam predsednik opštine Inđija, Petar Filipović. Dobar dan. Dobar dan. Ajde prvo da rešimo dilemu koju smo dobili opet. Vi se čak ne slažete u Inđiji ni oko toga da li je današnja sednica Skupštine održana ili nije održana. Sednica Skupštine opštine Inđija danas je apsolutno održana. Sednica je započeta utvrđenjem kvoruma. Međutim, pre same sednice odbornici Srpske napredne stranke, dakle njihov ovlašćeni predlagač, doneo inicijativu u kojoj je pisalo da povlači sve one predloge koje je predao prethodnih dana, dakle predlog za smenu predsednika opštine, predlog za smenu predsednika Skupštine opštine. Povukli su tu inicijativu, zaključena je sednica, dakle ova današnja sednica je apsolutno završena i zaključena. Sa dva odbornika. Sa dva odbornika koji su bili prisutni na toj sednici, kvorum nije postojao. Dakle, ne može ova sednica da se nastavi ni u kakvim rokovima, ne može da se ponovi jedna ovakva inicijativa. Dakle, sve mora ponovo da se uradi. Da bi ponovo pokrenuo inicijativu za smenu predsednika opštine, predsednika Skupštine opštine, ponovo mora da se skupi najmanje 13 potpisa odbornika Skupštine opštine Inđija, da se preda na pisarnici u Inđiji i da se pokrene potpuno nova inicijativa za novu sednicu Skupštine opštine koja bi bila održana u zakonskim rokovima. Dakle, moguće je to tražiti, ali ova današnja sednica je zaključena. Dobro, očekujete li vi da se sad nastavi ova, ajde da kažemo, situacija gde opozicija skuplja potpis po potpis za vašu smenu ili mislite da će se sad polako strasti smiriti i da će se čekati redovni izbori? Ja se iskreno nadam da će strasti da se smire. Današnja sednica, neodržavanje današnje sednice je apsolutan pokazatelj, je apsolutan znak da ni jedan odbornik, ni sa jedne strane, da tako kažemo, oni koji su tražili moju smenu, a ni naši odbornici sa druge strane koji su protiv toga ne žele da učestvuju u jednoj ovakvoj kriminalnoj radnji. Da niko od njih ne želi da učestvuje u smeni na ovakav način. A što se vaši odbornici recimo nisu odazvali, dobili su redovno poziv za zakazane sednice Skupštine po statutu? Jednostavno, naši odbornici ne žele da učestvuju u jednoj ovakvoj ujdurmi. Mi smo pristojni, kulturni ljudi, normalni. Ja sam to shvatio da su i ovi drugi ljudi, nisu svi takvi ljudi na onoj strani koji su potpisali moju inicijativu. Svih ovih prethodnih dana, ovih nekoliko dana, u Inđiji vlada, dakle, strah među našim sugrađanima, svi su gledali šta se dešava i ima tamo poštenih, čestitih ljudi na toj strani koji su shvatili, ja verujem, i ne žele da učestvuju u jednoj ovakvoj izgledu. Šta se zaista desilo noći pred Skupštinom? Jer mi imamo informaciju, znači, jučerašnju da je obezbeđeno dovoljno glasova za vašu smenu i onda od jutros je bilo za nekog iznenađenja, za nekog možda i nije, od jutros saznajemo da ta Skupština praktično nije uspela da vas smeni. Pre svega iznenađenje je bilo pre 5 dana kad je jedna takva inicijativa stigla. Ja sam u više navrata govorio da su naši odbornici, dakle odbornici odborničke grupe Goran Ješić, dakle 18 odbornika, Goran Ješić Demokratska stranka, odborničke grupe pod velikim pritiscima. Ti pritisci su trajali više meseci unazad, ali su ljudi svih tih nekoliko meseci uspjeli da odbijaju te pritiske. Nas obaveštavali o tome šta se dešava, ali su odbijali takve pritiske. Noć uoči Velikog petka, pet odbornika, dakle, odborničke grupe, Goran Ješić je potpisalo inicijativu za moju smenu. Ja sam siguran da oni to nisu uradili svojevoljno. Od tog momenta, od te večeri, ja više nisam imao nikakvu komunikaciju sa njima. To su moji lični prijatelji, to su ljudi koji su dva mandata bili odbornici. To je sve do sada već objavljeno i uglavnom dobar deo gledalaca koji interesuje ova tematika zna, ali onaj deo koji ne znamo tačno, to je poslednja noć, ajde, pred Skupštinu. Pa ja ne mogu da vam kažem šta se dešalo poslednje noći, ali poslednjeg dana... Sinoćajte, šta se... Poslednjeg dana je kulminacija u tome da je u Inđiji doživljen jedan fizički napad, a kulminacija svega se dešava uveče, nešto što sam ja kasnije saznao od mojih prijatelja, da su dva odbornika koja su potpisala inicijativu za moju smenu završili u Sremskoj Kamenici u predinfarktnom stanju. Dakle, ti ljudi, tih dvoje ljudi sa kojima ja nisam imao komunikaciju 5 dana, su čestiti pošteni ljudi. Pod velikim pritiscima, siguran sam, su potpisali inicijativu za moju smenu.
njihova unutrašnja savest i moral verovatno se borila sa pritiscima koji su imali sa druge strane i doživjeli su to što su doživjeli. Dva moja kućna prijatelja koje ja znam godinama unazad su završile u Kamenici u predinfarktnom stanju da bi neko prevlast napravio u opštini Inđija. Da li mi mislite da je to normalno? I dokle to treba da dovede? Treba neko da umre da bi neko drugi bio predsjednik opštine? Kad ste to saznali, jel noćas bio tamo predsjednik Demokratske stranke gospodin Bojan Pajtić, jel bio Goran Ješić kao... Gde? Niste u bolnici? U Inđiji. U Inđiji? Ne, mi smo u Novom Sadu imali sastanak, Bojan Pajtić nije bio u Inđiji, mi smo imali sastanak u Novom Sadu, gde smo razgovarali o tome kako ćemo stupiti na Skupštini opštine, imali smo sastanak odborničke grupe i to je nešto što smo mi radili naravno stranički pripremajući za današnju Skupštinu. I ko je odlučio da se odbornici smeste na Andrevlje? Mi smo naravno odlučili, ja lično u saradnji sa svojim odbornicima, dakle u razgovoru, kako mislite na Andrevlje, nisu smešteni svi odbornici na Andrevlje? Ja samo navodim ono što je izneto na preskonferencijama protivničkog tabora. Ne, samo polako. Mi smo sastanak odborničke grupe održali na Andrevlju, određeni ljudi su se vratili svojim kućama, ali zbog bezbednosti sam i ja lično spavao na Andrevlju nakon napada na gospodina Vladimira Ješića, koji je brat bivšeg gradonačelnika Gorana Ješića. Nakon tog napada nas nekoliko odbornika i ja lično smo spavali na Andrevlju iz naše bezbednosti, pre svega su to odbornici nacionalnih manjina, to je nekoliko ljudi koji su tražili... Koji su potpisivali, koji su potpisali inicijativu za vašu smenu misiju? Ja te odbornike nisam vidio nijednog momenta, kao što sam vam rekao, dva odbornika se nalaze u Sremskoj Kamenici, a tri odbornika nisam vidio. Kod jednog odbornika sam pokušao da dođem prvog dana kad sam saznao za inicijativu, sreo me ispred kući, rekao ne budem da prilaziš kući, posle sam preko njegove najbliže rodbine saznao da u njegovoj kući sede dva čoveka koji obaveštavaju sve komu prilazi, sa kim razgovara. Rekao sam na Andrevlju, sinoć, smo spavali ja i tri pripadnika nacionalne manjine koji su me molili da ih zaštitim u ovom svemu. Jer su u svih ovih meseci imali napade, kada je napadnut juče Vlada Ješić, mi smo se plašali za svoju bezbednost i prespavali smo tamo. Evo ga ovdje račun, platili svojim novcem, prespavali na Andrevlju. Jeste imali neko obezbeđenje? Ne, nikako lično obezbeđenje nismo imali, mi smo samo prespavali u hotelu koji je otvoren za javnost. U medijima pre nekih dva sata čuli svedočenje čovjeka koji tvrdi, predstavnik Srpske napredne stranke, koji tvrdi da je upravo na Andrevlju povređen dobio batina zato što je pokušao da uđe u hotel. Ja ne znam to, ja sam apsolutno mirno spavao, nisam imao priliku to da vidim, ali imao sam priliku da čujem da je Aleksandar Martinović nešto tako izjavio, da mi držimo naše odbornike u karantinu i da ih držimo na Andrevlju kako oni ne bi došli na Skupštinu i čak su išli daleko do toga da su izjavili da mi držimo tih pet ljudi koji su potpisali inicijativu za moju smenu, da ih držimo na Andrevlju, a u stvari su dva čovjeka u Kamenici u bolnici. Da li je to normalna izjava? Apelovali ste na republičkog premijera i na ministra policije da reaguju na događaje u vašoj opštini. Ja sam. I Goran Ješić tvrdi da je lično zvao Aleksandra Vučića i obavestio ga o tome šta se dešava prošlog petka. Tako je. Da li mislite da je ovaj epilog današnji povezan sa tim ili ne? Ja ne vidim da je... Da li mislite da je neko reagovao ili imate vi možda informaciju da je neko reagovao na događaj u vašoj opštini? Ja ne vidim da je iko reagovao na događaj u našoj opštini, čak šta više stvari su postale nakon toga još gore. Mi smo u ponedjeljak održali konferenciju za novinare, ja i gospodin Vasin u našoj stranci u Krunskoj, gde sam ja lično pozvao i Nebojša Stefanovića i Aleksandra Vučića reaguju da zaustave to što se dešava u našoj opštini, jer su oni jedina dva čoveka koji u Srbiji danas mogu tako nešto da zaustave. Da zaustave sve one ljude koji dolaze u opštinu Inđija, to nisu ljudi iz opštine Inđija. Juče preključe su se razni džipovi vozali kroz Inđiju, najviše staropazovačke registracije, obilaze se kuće, prate se ljudi, a ovih, kao što sam rekao, pet ljudi, dvoje završilo u Kamenici, do ovih troje nisam mogao da dođem uopšte. Tek sam saznao nešto ovih dvoje ljudi mojih, rekao sam vam, to su moji kućni prijatelji koji ja poznajem 20 godina, kod kojih ja odlazim na slave, oni meni dolaze na slave, idemo na rođendane jedni drugima i da ja pet dana ne mogu da dođem nikako do njih. Onda zamislite o čemu se radi. Da li to vama izgleda da je normalno? Jeste li podneli one najavljene krivične prijave? Krivičnu prijavu. Za sve ove događaje. Krivičnu prijavu sam ja danas predao u tužilaštvo, pre svega protiv Dragoljuba Trifunovića, zvanog Čarli iz Inđije, koji je bio u ime Srpske napredne stranke apsolutno koordinator u Inđiji i neko ko je obilazio sa direktorima republičkih javnih preduzeća naše odbornike, gde ih je verovatno po onim navodima koje sam imao od ranije pritiskao da potpišu jednu ovakvu inicijativu. Ja sam lično danas podneo krivičnu prijavu tužilaštvu u Staroj Pazovi protiv njega za prinude, ucene i tako dalje.
Jel ste se obraćali međunarodnim organizacijama, to ste također najavili? U ovom momentu spremamo apsolutno dopis i Michael Davenportu i OEPS-u, u kojima želimo da ih obavestimo o svim ovim događanjima koje su se dešavali u Inđiji prethodnih nekoliko dana. Dakle, to nije ništa novo, to se dešava, ljudi, verujte mi, to se dešava. Dešavalo se u Žablju, dešavalo se u Irigu, a nekako mi u Srbiji svako čudo za tri dana pogledamo to, prođemo i pomislimo da se to ne dešava, ali kada dođe u vaše dvorište, kada vidite kako to izgleda, onda shvatite koliko je to u stvari strašno i neko treba se dozove pameti što pre. E sad, kako će prosječan gledalac koji ne poznaje ni stanje u Inđiji, jednostavno vi otprilike znate iz lokala šta se tamo dešava, kako će izvući zaključak? Ako gledamo ovako, vi i vaši politički protivnici u optužbama gotovo identične reči upotrebljavate, ono, reklo bi se da ste jedan-jedan, vi imate jednog člana koji je tučen, oni imaju jednog člana koji je tučen, oni vas optužuju da ste kidnapovali odbornike, vi njih i tako dalje. Kako sad gledala za zaključi ko je tu u pravu, a pritom imamo svedočenja, ali ne postoji u 21. veku ni jedan video, ni fono snimak, ni s jedne strane. Nije važno šta se priča, nego je važno ko govori. U ovom slučaju da smo kidnapovali odbornike, govori gospodin Aleksandar Martinović, koji je 23.4.2012. rekao da Srpsku naprednu stranku finansira, dakle, tajkuni, mafijaši i kriminalci. Danas je to čovjek perjanica Srpske napredne stranke. Dobro, ja govorim direktno, ja govorim direktno o tome. U ovom slučaju, kako je moguće da niko nema jedan video snimak ni sa njihove strane, ni sa vaše? Evo, ovo je snimak tuče napada ili da mi je nuđeno. Vidite, mi se ne bavimo ni špionažom, ni kontrašpionažom da bi mi snimali nešto tako. Niti su ti odbornici, policajci, špijuni i ostalo da mogu da snimaju. Ali ja moram da vas vratim na ovo. Čovek koji to govori je ovaj čovek, Aleksandar Martinović, da smo mi držali 13 odbornika na Andrevlju. Čovek koji je danas perjanica Srpske napredne stranke. To je čovek koji laže svakoga časa. Ako on kaže da je ovo crno, on će pomisliti da je crno. Dakle, on je moguće sve da kaže. Dobro, to je vaš stav i to ćemo sliti za neku debatnih emisija kada budemo uspeli da dođemo do gospodina Martinovića. Ali kažite mi, sa kojim dokazima onda idete ka tužilaštvu i ka međunarodnim organizacijama? Apsolutno je na tužilaštvu i na istražnim organima da to ispitaju. Da prikupe dokaze. Da uzmu izjave od svih naših odbornika koji su obilaženi svih ovih dana, svih ovih meseci, da saznaju šta im je govoreno, šta im je nuđeno. Mi se ne bavimo tim stvarima da snimamo ljude i da, dakle, na taj način koristimo i zloupotrebljavamo njihov dolazak u kuću, ali, dakle, naši odbornici su apsolutno spremni da svedoče na tome, a istražni organi neka utvrđuju dalje. Ja sam podneo krivičnu prijavu i neka se tužilaštvo bavi time. A nadam se da će ozbiljno shvatiti ovo. Od ovih vaših pet odbornika koji su demokrata, koji su potpisali inicijativu, sa koliko ste rekli da ste uspeli da stupite u kontakt? Ja sam uspeo da stupim u kontakt sa dva odbornika onog momenta kada su završili u Kamenici, ali ne sa njima lično, nego sa njihom rodbinom. Ja sam rekao, to su moji lični prijatelji, ja posle ove emisije idem da obiđem te ljude. Verujte kakav je pritisak bio. Neko treba da umre u ovoj Srbiji da bi se neko dozvao pameti. I ljudi, nemojte misliti da se to dešava u Inđiji, sutra će se desiti u vašem mestu. Dešavalo se u Irigu, mi smo to sve gledali sa strane, mislili smo to ne može da se desi kod nas. Kad dođu u vaše dvorište, vidjet ćete kako se izgleda, ljudi, dozovite se pameti, to je moj apel svima. Je li imate nekih informacija za posetu Beogradskog SUP-a, da kažemo, Beogradske policije, koja je imala razgovor sa gospodinom Vladom Ješićem, koji je prijavio da je tučen juče ili prekjuče? On je imao juče, to jest fizički napad izvršen na njega lično. Dakle, ono što ja imam informaciju dok sam putao ovamo, da je on u SUP-u u Inđiji, da je stigla policija iz Beograda, da ih ga ispituje, ali ne znam u kojoj formi se vode razgovori. Dakle, istražne radnje su verovatno u toku. Ja moram da pohvalim reakciju policije juče nakon napada na gospodina Ješića. Pa to hoću da vas pitam, da li mislite da je taj dolazak policije zbog vas ili zbog protivničke strane? Ja se nadam i verujem da su se svi dozvali pameti i da žele da smire situaciju. Ja sam rekao juče šta se desilo. Gospodin Vladimir Ješić na putu do kuće svoga brata je napadnut od strane nekih nepoznatih lica u Inđiji. Oni su nakon toga seli u automobile kojima su otišli, zapisane su registracije, otišli smo u SUP. SUP je u roku od 20 minuta saznao čije su registracije. A ovo je interesantno, moram da vam kažem. Registracije su sa automobila rent-a-car agencije. Nakon izjave vlasnika rent-a-car agencije, znate šta se zaključilo? Da je ta vozila, dakle Punto 1, da je Vu pre 7 dana iznajmio na svoje lično ime kandidat za predsednika opštine Inđija, koji je danas mene trebao da smeni, gospodin Aleksandar Gak.
na svoje lično ime. Dakle, ti batinaši su se nalazili u autu čovjeka koji želi da postane predsjednik opštine i znajmio ih na svoje lično ime. Ili imate vi nešto čim bi to dokumentovali? Naravno da imamo to da dokumentujemo. Slobodno možete tražiti izjavu od policije. Dakle, vlasnik agencije, dakle, rentakar agencije je dao izjavu policiji i postoje apsolutno dokazi, jer mora da se potpiše ugovor kod tog vlasnika i možete to proveriti kod njega. I to je danas i provereno. U Inđiji je vlast praktično nepromijenjena 14 godina. Neki od odbornika su proveli dva mandata ili provode drugi mandat. Svih ovih pet, ja se izvinjam, su dva mandata odbornici demokratske. I neki od njih su i u državnoj službi. Praktično izgleda kao da su pali na prvom ozbiljnom pritisku. Zamerate li im to? Ja ne zameram nikome od ovih odbornika koji su to potpisali, ali ti ljudi nisu... Govorimo da ima mnogo turbulentnih lokalnih sredina gde se za ovih 14 godina svašta dešavalo. Slažem se, ali ono što sam vam rekao, više meseci unazad traju pritisci, napadi, ti ljudi nisu pali na prvom pritisku. Pritisci su kulminirali te noći kada su oni to potpisali. Ja sam imao sve informacije da im se dolazi u kući, ti napadi su bili odbijani. Šta se desilo te noći? Ja ne znam koji vid pritiska je izvršen na njih, ali sam apsolutno siguran da oni to nisu potpisali zato što se ne slažu s politikom Petra Filipovića ili nisu moji dobri prijatelji. Ja sam rekao, to su kao vaši najbolji prijatelji kada bi bili. Oni bi sigurno javili da se nešto dešava te noći. Od tog momenta ja gubim svaki kontakt sa njima, kod ovog čovjeka sam bio. Gdje onda nalazite rezon da ako neko ne može da izdrži pritisak, da ne vrati mandat, nego da potpisuje inicijativu za smenu? Apsolutno, jedan naš odbornik imao razgovor na tu temu koji je uspeo da odbije pritiske, gde je rekao, ljudi, ja ću izaći iz svega ovoga, ovo mene ne zanima, ja ću podneti ostavku. Znate šta mu je rečeno? Rečeno mu, šta ti misliš, možda daš ostavku tek tako, nemoj ti pade na pamet da daješ ostavku. Otišao sa tog sastanka, izdržao sve te pritiske i danas i dan danas u našoj odborničkoj grupi. Često ističete gotovo pežorativno da vas smenjuje nekakav indijski pekar. Kolika snaga te vaše koalicije kada smenjuje pekar, kako vi to često ističete? Ne znam zašto je važno što je čovjek pekar, ali... Ne ističem ja to, nije važno što je čovjek pekar, ali on je tako po tome poznat u Inđiji, to je Dragoljub Trifunović Čarli, koji je inače pekar, koji ima lokale, u kojima ne plaća gas godinama unazad. Dakle, po tome je poznat, to je broj jedan po čemu je poznat, što ne plaća račune za gas, preko 1,5 milijuna dinara je dužan za gas i tužen je za to. Ja se nadam da će institucije sistema presuditi u našu korist i da će to morati da se plati. A čime argumentujete da vas osmenjuje kad je gospodin Gak praktično vaš protiv kandidat? Ja sam rekao, ovo je protiv kandidat, ali glavni operativac na terenu jeste Dragoljub Trifunović Čarli. Prema svim izjavama naših odbornika, on im je dolazio u kuću, on ih je kontaktirao i on je taj koji je operativno to radio. A taj čovjek je pomoćnik predsjednika opštine Stara Pazova u ovom momentu. Živi u Inđiji, ali je pomoćnik predsjednika opštine. I poznat je u Inđiji još po tome što je premenio više od tri partije. Dobro, argument koji iznose naprednjaci da na poslednjem prebrojavanju glasova Demokratska stranka nije prošla cenzus kada se gleda izolovano Inđija, govorimo o republičkim izborima. Sad ćete vi vjerovatno da kažete da ne može da se poredi republički izbori i lokalni i tako dalje. Ne, neću to da kažem, ali reći vam šta ću. Šta ćete? Evo. Reći vam... Taj argument je... Glavni argument u tom smislu jeste, a čemu nam služe onda lokalni izbori? Evo, recite mi vi. Za čega će nam ovi lokalni izbori? Hajde onda da imamo samo republičke izbore. Hajde imamo republičke izbore i ko pobedi na republičkim izborima, nek postavi poverenike u opštine i ne trebaju nam uopšte republički izbori. Neka republička vlast od vrha do dna formira sve isto i onda nam lokalni izbori ne trebaju. 2012. godine na poslednjim izborima lista Goran Ješić Demokratska stranka u Inđiji osvojila 9.911 glasova. Srpska napredna stranka osvojila 3.516 glasova. Onda vidite koja je to razlika. Nama je falilo nekoliko stotina glasova do apsolutne većine. Sa socijalističkom partijom imamo fenomenalan odnos još od 2002. godine. Koalicija apsolutno stabilno funkcioniše. U čemu onda vidite razloge takvog pada u Inđiji? U kom smislu mislite kakvog pada? Pa ajde, poređenje od lokalnih izbora do ovih republičkih rezultata. Republičkih izbora. Proste razloge. Razlog je u tome što smo mi u Inđiji danih danas shvatili da ne treba se bavimo visokom politikom. Nikada vi na sednicama Skupštine opštine Inđija ne možete da čujete bilo kako priču o visokom politici. Zato vas pošli pitan, Inđija stalno važi kao opština i nagrađivana i tako dalje, posvećena lokalnoj samoupravi i kao jedna od stabilnijih opština u kojima vlada Demokratska stranka. Zato vas pitan gde nalazite taj razlog. Iz tog razloga Inđija postala to što jeste. Ljudi se ne bave politikanstvom. Vi 15 godina unazad ne možete da čujete ni na jednoj sednici Skupštine opštine da se mi bavimo visokom politikom, da pričamo o Srpskoj naprednoj stranci, Aleksandru Vučiću, premijeru i tako dalje. Znate čime se bavimo? Komunalnim problemima naših sugrađana. Ja ni u jednom javnom nastupu, a to možete da proverite, nikada nisam pomenuo visoku politiku niti svoju stranku. Ja pričam
o udarnim rupama, pričam o komunalnim problemima, pričam o atmosferskim vodama, pričam o sportskoj hali, pričam o vodovodu u Čortanovcima koji sada počinjemo da gradimo, koje smo počeli da gradimo, kanalizaciju u Beški. To su moje teme i to ja hoću da radim i time želim da se bavim. Zašto je sad interes da se promeni kad znamo da svakako idu redovni lokalni izbori? Da li će biti za 6 ili 10 meseci, ali zašto je sada toliko važno ko će vladati ovih 6 do 10 meseci? To je pre svega pitanje za onih koji to žele da urade. Ali sigurno sam da vi imate informacije. Ja nemam nikakvu konkretnu informaciju, mogu samo da razmišljam u nekom smeru da neko želi sa pozicije vlasti da ulazi u naredne izbore. To je jedino što mi pada na pamet. Ali jednu takvu stvar morate da pitate njih zbog čega je interes, a ja sam se to pitao više navrata, šta je interes Inđije da sada pre 6 meseci do izbora ili 7-8 meseci treba se promeni vlast u Inđiji? Šta će to Inđiji dobro doneti? Može samo da donese nestabilnost i da projekte koje smo započeli zaustavimo i da se zaustavi, dakle, izgradnje vodovoda u Čortanovcima, da se zaustavi izgradnje školskih hala. Što mislite da bi neka druga opcija zaustavila, ne znam, izgradnju vodovoda? Apsolutno su o tome pisali da nikada neće biti izgrađen vodovod u Čortanovcima zato što smo mi počeli da ga gradimo, zato što bi ova skupštinska većina bila nestabilna, nijedna više sednica ne bi mogla da se održi. Ja prosto verujem da sam ja danas smenjen da bi Inđija vrlo brzo za nekih 3 meseca imala prinudnu upravu koja bi vodila opštinu Inđija. Plaši li vas ovakva atmosfera kad pomislite da ide kampanja? Svi smo mi svedoci da poslednjih godina kampanje umeju da prekoračete ta pravila političkog pa i zakonskog bontona. Ako u ovakvoj atmosferi uđete u predizbornu kampanju? Apsolutno me ništa ne plaši. Ja sam u politici otprilike 90... Ne si vas lično, nego kao predsjednika opštine? Kao predsjednika opštine i kao mene lično. Ja sam u politici još od 96. godine. Radio sam kampanju za izbore 2000. Sve živo smo preživjeli i pregurali, ali kao predsjednik opštine nemam nikakav strah od naredne kampanje. Prosto verujem da će ovo biti dokaz svima da ovakve stvari postoje i da će institucije sistema početi da rešavaju ovakve probleme na kako treba. Da će nadležni organi, pre svega Ministarstvo unutrašnjih poslova, zaštititi sve građane ove zemlje. A mi smo imali priliku da doživimo to u Inđiji. Ljudi, ovo nije šala, vrag je odneo šalu, neko treba da se dozove pameti. Ova dva odbornika su bili na ivici smrti zbog toga što neko želi da postane predsednik opštine u jednoj Inđiji. Hoćete se obraćati ponovo ministru Stefanoviću ako ne dobijete neki? Naravno. I još jedno pitanje pred sam kraj. Ako se nastavi ova tendencija skupljanja potpisa i pokušaja da vi budete smenjeni, koliko ćete vi uopšte moći da vršite vlast funkcionalno ove tekuće delatnosti? Ureklo bi se potpuno vanrednim okolnostima. Ja već sutra nastavljam sa onim što sam radio. Dakle, sutra se već bavim rešavanjem pitanja nastavka izgradnje kanalizacije u Beški i vraćam se svojim redovnim aktivnostima. Ja ću se apsolutno truditi da pre svega, dakle, se bavim onim za čime sam, zbog čega sam izabran, a to su komunalni probleme mojih sugrađana. Pa znamo li o kom se građani bio, otimaju, preotimaju i tako dalje, kako ćete uspjeti da se... Ne bio se građani, bio se odbornici. Bio se odbornici. Institucije sistema, dakle, lokalne institucije sistema i komunalni sistemi apsolutno dobro funkcionišu i dalje. Danas isplaćena plata, nema nikakvih problema. Dakle, bio se oni koji žele da dođu na funkcije. Meni funkcija ne znači ništa. Ja mogu da budem predsjednik opštine još nekoliko meseci. Niti sam se rodio u fotelji ovoj predsjednika opštine, niti želim da umrem u toj fotelji. Ali ne dozvoljavam na ovaj način da se ruše svi demokratski postulati. Borit ću se protiv toga ne zbog svojih funkcija, nego zbog bezbednosti svojih sugrađana i njihovog boljeg života u Inđiji. Samo zbog toga ću žrtvovati sve i borit ću se do kraja. Znači, mislite da opština i u ovim okolnostima može normalno da funkcioniš? Apsolutno će funkcionisati, građani ne treba da brinu o tome. Evo, mediji su tu, pratit ćemo i želimo da se tamo tenzije smire i da zaista funkcionišete. Ja vas molim da ispratite to do kraja. Hvala vam puno za ovaj razgovor. Poštovani gledalci, evo, pokušali smo da updateujemo informacije najsvežije iz Inđije. Koliko smo u tome uspeli, vi ćete proceniti. Moje ime je Dejan Svojidžić i ostanite i dalje uz program Televizije Vojvodine.